Banim je osnovan 2000. godine. Osnovao sam ga kao student mašinstva, zato što sam radio 3D animaciju, radijske reklame, TV reklame. I kada sam uplivao u vode pripreme za štampu, odlučio sam negde da štampa bude to nešto što će biti budućnost. 2015. godine u vlasništvo Banima ulazi naš partner, jedna velika srpska kompanija, i odlučujemo zajedno da idemo dalje u smeru proizvodnje POS displeja. Tako da danas glavni produkt Banima je POS displej. Kada pričamo o Kongsbergu, dobili smo jednu stabilnost gde mi uopšte ne moramo da razmišljamo kako će se ta mašina ponašati, da li će ona biti stabilna u samom procesu proizvodnje, što se ispostavilo kao jedna odlična odluka. Kada pričamo o prvoj mašini, odlučili smo se na Kongsberg zbog toga što smo videli šta konkurencija radi, kako u Srbiji, tako i u regionu. A onda kada smo jednom probali Kongsberg i kada smo se susreli sa podrškom Kongsbergom, konkretno mislim na Fortunu Digital u Srbiji, nismo odustajali nadalje od Kongsberga zbog toga što pored te stabilnosti koju ta profesionalna Kongsberg rešenja nude, ključna stvar je podrška servisera i podrška partnera Kongsbergovog na našem tržištu. Mi smo dobili sa C64 još 120 tabli novih bez automatizacije. Sledeća naša odluka je automatizacija na samom Kongsbergu koja će nam doneti očekujemo još nekih 30%. Sada imamo jednog operatera i jednog pomoćnika operatera koji radi u jednoj smeni na obe mašine. Tako da to je nešto što nam je u troškovima doneo Kongsberg. C64 je nešto što govori o tome da li mi verujemo ili ne verujemo u sam produkt. Tipični poslovi koje se obavljaju na Kongsberg stolovima u Banimu su poslovi obrade različitih tipova materijala koje koristimo u svrhu proizvodnje različitog POSM materijala. Imamo obradu kartona, aklirita, akrila, PET plastike, PET-G plastike i još mnogo različitih kompozitnih materijala sastavljenih od različitih primesa. Projekat koji je bio najzahtevniji u Banimu, možemo reći da je to bio projekat vezan za tržište Angole, odnosno jugozapadne Afrike, gde smo pripremali projekat opremanja jednog tržnog centra u gradu Luandi. Fasada se radila i radili su se bilbordi na toj fasadi. Sve je isečeno na alubondu kod nas, spremljeno i u rasklopu prosleđeno na putovanje od 3 meseca do lokacije gde se vršila prvo sklapanje tog materijala, pa zatim i montaža tog materijala na sam objekat. Pouzdanost opreme s kojom smo radili dala nam je volju da i učestvujemo u tome i taj projekat je završen uspešno i dalje posle nekoliko godina ti bilbordi stoje na fasadi te lokacije u Angoli. Što se kreativnosti tiče, tu je najzahtevniji deo u podršci kampanja kartonskim proizvodima koje podrazumevaju kreativna rešenja u smislu grafičkog i rešenja vizuelnog. Oprema je lagana za upotrebu, dosta je fleksibilna, kvalitetna i pouzdana. XP auto mašine koju smo instalirali 2019. godine u našem pogonu i koja je u naredne 3 godine radila bez prestanka. Tokom tog procesa obradili smo približno 250.000 tabli materijala ili u kvadratima negde oko 1,5 miliona kvadratnih metara kartona na mašini. Naše iskustva u saradnji
sa kompanijom Kongsberg i Fortuna Digital sežu još i ranije nego što je ta saradnja i zvanično počela. I ta prva iskustva su vezana za jedan utisak koji je meni preneo vlasnik kompanije Boban Đurović nakon povratka sa sajma Viskom u Nemačkoj, gde je on video prvi put te mašine u radu i ta iskustva je po povratku podijelio sa nama. Prvo i osnovno iskustvo je lakoća saradnje i lakoća rada tih mašina.